Reper i producent Stefan Đurić Rasta snima film o svom životu, koji nosi naziv 3-2-1-1, koji će gledaocima približiti kako su izgledali njegovi dani iza rešetaka, kao i mnogo drugih situacija koje su obeležile reperov život. Na samom početku razgovora Rasta nam je objasnio kako je došlo do same ideje za film. Pa ideju za film dobio sam zajedno sa saradnicima od momenta kad smo radili na mom novom albumu i kada smo u stvari shvatili da je to neka priča koja bi možda bilo dobro da se ekranizuje. I to je bio neki moment kada je to iz nekih ekranizovanih spotova prosto preraslo ideju da to bude jedan dugometražni film. Poslednji dani snimanja su u toku, a Rasta nam je otkrio koliko dugo su snimali film. Pa joj, ne znam, sad sve zajedno, pošto smo to iz više delova radili obzirom na moju nanogicu i situaciju u kojoj sam bio, ali svakako mnogo duže nego što sam ja navikao, obzirom da mi spotove snimamo mnogo to kraće, brže. Zamolili smo ga i da nam malo detaljnije opiše svoju ulogu u filmu. Kao pošto igram sebe, moja uloga je komplikovana jako, iz više aspekata životnih. Ali, ne, meni je jednostavno, glumim sebe, nemam toliko nekih, iako kažu da je to teško, glumim sebe, nemam nekih preterano izleta, tako da, koliko toliko jednostavno. A da li je bilo teško proživeti određene životne momente ponovo? Iskreno, jeste. Imam tragove na rukama od lisica, ono, neprijatno krajnje iskustvo. Bilo mi je čak ulazak u Maricu, danas sam snimao tu neku situaciju, to mi je baš bilo jeza, iskreno, naježio sam se, a nisam zimogrožen. Pa da, ova je scena gde snimamo tu zatvorsku kantinu sa dosta tih statista i ovo treba da bude jedna od tih nekih faktičkih scena kad ja tu se polako privikavam na celu atmosferu zatvora. Lagano se privikavao na sve to da ponovo se dešava cela ova situacija. Ja sam čak imao i kući izgrađen set dok sam imao nanogicu gde sam radio, takođe snimao sam pritvorsku jedinicu, tako da sam se tu već navikao. S obzirom na to da je brak sa pop zvezdom Anom Nikolić obeležio deo njegovog života. Pa ne, obzirom da se ovo nešto konkretno radi se o zatvoru i mom procesu, ne. Na samom kraju je podelio sa nama kako su reagovali njegovi bivši cimer iz Ćelije kada su saznali da se snima film. Neki od njih znaju, neki od njih su dalje na služenju kazne. Nekih, nažalost, više nema, ali svakako... Mnogo se radujem, ovo je stvarno jedna od stvari koju ja dočekam njihovu reakciju kada budu gledali.